koje? E, znaš koje mi je, koje dva, tri oksimorona su mi onako najupečatljivija? 13 srećan broj, na primjer, ili 13 sreća, neverne bebe, a onda gledamo kaže, vitki gurman. Vitki gurman. E, idem sad gošćem i ušao u studio, samo da kažem, Maja Petrović. Dobar dan. Bolje se našla. Evo, nije loše. Nisam prokuvala danas. Nisi prokuvala, da ti kažem. Ti si meni kao iz Pariza da si došla. Hvala ti. E, ako sam rekao da mi je potpuno oksimoronska stvar, da gledocima objasnim termin, da ne misli da je nešto drugo, dve stvari koje ne idu zajedno, a to je vitki gurman. Eto, desilo se pre 10 godina kada sam počela blog, kad sam bila još mršavija nego danas. I baš sam razmišljala kako da nazovem taj blog i eto. Da, jel možeš da veruješ da ja sad, kako sam stariji, sve više razmišljam kako da budem vitki gurman? Prvo što sa godinama postajem sve veći gurman, a imam i potrebu da nekako ostanem vitak. Ja ako mislim se to da se ti tako ne zove, menjaš i da uvek izgledaš perfektno, zaista. Da, je vi, slušajte. Nego, je li moguće uopšte to? Pa zapravo je moguće, ali naravno ako obratimo pažnju da se hranimo pravom hranom, a da ne jedemo proizvode. E, pa nemoj je... tako. Pa obećala si može sve. Pa ne može sve. Znači, ovo moje pi. Kao i ono, znaš, zdrava torta. Ne postoji zdrava torta. Slatkiši služe za uživanje, a ne mogu da budu zdravi. Znači, šećer nije zdrav. A, dobro, ajde te pitam ja drugačije. Ajde. Ne mora da bude zdrava, ali da ostane mršav. Ili ima to? Ne. Znači, ni to ne može? Ne, mislim, zaista, pogotovo posle nekih godina moramo da vodimo računa o tekućem održavanju, a hrana zapravo jeste tekuće održavanje. I nije samo tu stvar u kalorijama, već i o tome koliko kvalitetne namirnice ubacujemo u svoj organizam, jer on se stalno menja, izgrađuje ponovo. Tako da jednostavno ja to vidim kao vođenje računa o sebi, ne samo zbog linije. Linija dođe tu nekako usputno. To možda zimi. Možda malo tegovi teretana, možda nećemo nikome da kažemo. Možda malo zimi, ali plaža leti, prvo linija dođe. Samo genetika. Znači, samo genetika. Ajde, hoćemo da pravimo nešto. Ajde. Inače, znaš šta, ja sam verujući. Meni kad kažu, ona zna da jedeš koliko hoćeš, a da se ne ugojiš, ja sam već mislio tomo... Ja to nikada nisam rekla. Nisi rekla? Ne, ja zaista verujem u umerenost i verujem da hrana treba da bude ukusna, lepo začinjena pod jedan, a takođe verujem i u prečice. U prečice? Mi se danas bavimo tim prečicama. Ajde. Znači, nije baš da moramo sad da ginemo u kuhinji, nije baš da moramo sad svaki dan nešto da kuvamo. Jedan od poznatijih tekstova na mom blogu je tekst o domaćem fast foodu. Znači, kad me pitaju kako... Sve mi se sviđa. Šta to znači? To znači ovako, kad me pitaju, a kako ti to kuvaš svaki dan, kako stižeš? Jer ako niti kuvam svaki dan, niti stižem, neću, a i mrzi me. Znači, ja jednomesečno u proseku odlazim u kupovinu, uzmem gomilu mesa, gomilu onog smrznutog povrća, sve to lepo spakujem u svoj zamrzivač, čak i polugotove domaće supe napravim i gomilu stvari i onda samo pritiskam dugme na kuvalu na pari. E, aj sad da te pitam nešto, što kad kažu naše gledateljke. Kaže, pa Boško nam je preporučio kao nekog ko sprema zdravu hranu, od koje se i ne gojiš, a onda ona kaže, ja kupim gomilu mesa i kupim i polugotove supe. To je svakodnevno, ali kada dolazi društvo, kada je vikend, kada zovem ljude na večer, onda se ide na ozbiljne gurmanluke koje opet ne sadrže ništa iz kesice, nikakve veštačke masti poput, ne znam, margarina, rafinisanih ulja. Tako da, recimo, tu su i rolovana piletina s gušćom džigericom, beef wellington i slične stvari. Evo, meni je zamirisalo, iako nema to. Zapravo je pitanje balansa kada jedemo stvarno gurmanluke, a kada se hranimo, ono što se kaže, zdravo i brzo. Šta ćeš danas da nas spremiš? Danas hoću da vam objasnim kako da napravite obrok salatu. Dobro. Ovdje je jedna teglica. Ti ćeš sve što ja radim, raditi u ovoj teglici. Evo. A ona će, ili ti će? Ja ću da pevam, zna se ko šta zna da radi ovdje kod nas u kući. Ja pevam, ona radi. Šta znači fora? Ljudi naručuju one obrok salate. Mislim, i uvek im treba neki recept za obrok salatu, što ne treba. Ne treba. Postoje otprilike 5 vrsta namirnica koje se ubacuju u te obrok salate i idemo redom. Znači, sve što ja stavljam u činiju, ti ćeš u manju količini stavljati u teglicu. Prva stvar bi bili začini. Krećem sa začinima zato što ona treba to da radi sa teglicom. Znači, maslinovo ulje. Ti sad maslinovo ulje, trunka ovde. Ja ću da vam sklonim ovo da kamera može... Ja volim da koristim kumin. Ostavila sam i tebi mrvicu. Šta je to kumin? Kumin je začin koji se koristi u istočničkoj kuhinji. Ja ga obožavam. Ja ne podnosim kumin. Ozbiljno. Ja se davim u kuminu. Meni kumin baš odbije. Dimljena paprika, onda nemoj, preskoči ga. Preskočila. Pa malo bibera.
kaliber može. Malo soli. Znači da znam da mi to smeta. Ovo obično kad radim u čini stavljam posle, ali kad se radi u teglici, objasniću, to se, začini se uvek stavljaju prvi. Ja sam onaj učenik, prvo nešto uradim pa obnovim. Iz početka, šta smo se stavili? Obavezno je staviti maslinovo ulje, soj biber i neku kiselinu. Znači, sad uopšte nije bitno ko što voli. Jabukovo sirće, limun, ja volim vinsko sirće zato što daje bolji ukus. I sve to naravno odokativno. Zašto smo počeli sa začinima? Zato što kad se pravi obrok u teglici, a ne u čini, obrok salata, uvek začini idu na dno. Zatim se stavlja ono što je, ajde da kažem, najtvrđe i što će najmanje biti osetljivo, a to je obično neka mahunarka. Dakle, ne treba nam recept za obrok salate. Mahunarke se stavljaju zato što imaju dosta vlakana i dosta proteina. Što to znači za naš organizam? To za naš organizam znači bolje varije i creva i tako dalje, a proteini su bitni u svakom obroku, pogotovo ako neko vežba. Tako da, evo, možeš ti da uzmeš za sebe malo. Šta je ovo? To su leblebije. Možemo da stavimo leblebije. Ono što se pre jelo na stadionima, leblebije, leblebije. Treba nam više proteina. Blablabije. Stavljamo, znači, ono što je, kad radimo u teglici, najtvrđe, ja mogu i sve ovo da istresem, samo bez ove vode. Možemo da koristimo, znači, leblebije koje smo sami skuvali, ali ima ih i u teglicama organskih, imaju u običnim ovim limenkicama da se kupe, nemaju nikakve valje. Tako je. I možemo umjesto njih da stavimo i sočivo i pasulj, njega najmanje koristim. Nastavite. Aha, probaj. A što ne, pasulj? Ja ga manje volim. Znači, a i ovo ima više proteine, leblebija mi je omiljena, sočivo ide nakon njega, pasulj mi je na poslednje. Kao pasulčić, pa i ovo je kao pasulčić. Zatim idu neki skuvani ugljeni hidrati. Ovo što nije bitno, da li je to crni pirinač, crveni pirinač, hjelda, kinoa, šarena kinoa, whatever. Ovdje imamo integralni pirinač. Znači, ovsene možda, ne? Ne ovsene, pošto one neće moći da stoje 3-4 dana koliko ove salate mogu da stoje u frižideru. Zato ne stavljamo nikakve zeleniše, zato ne stavljamo ništa. Ovo ću sad samo da istresem ovde. Znači, apsolutno nije bitno šta smo stavili. Ok, imali smo mahunarku koja je istovremeno i protein, ako ne dodajemo kasnije još neki. Dobro. Imali smo ugljeni hidrat. Ugljeni hidrate. Tako je. E sada, stvar sa kiselinama i solju jeste su oni pojačivači ukusa. I da uvek to treba pojačati još malo, na primjer masline, kapar, nije ni bitno, šta god. Šta si rekla ovo drugo? Masa kapar. Ono malo zeleno, što ima mnogo lep ukus. Evo, uzmi ti prvo malo. Nemoj da preteraš samo, pošto je to ipak začin već. Razumem. Evo, ovako. Dobro, ali imamo različiti kvalitet maslina sa različitim ukusom. Koje volimo. Koje volimo i šta imamo u kući, plus i ne moramo da ih stavimo. A šta nam one čine dobro? Masline, od njih se pravi maslinovo ulje. A maslinovo ulje, znači ako se oko nečega svi nutricionisti na svetu slažu, to je da je maslinovo ulje zdravo. Znaš da se oko svega svađaju. Svađaju se oko ovoga, svađaju se... Ja ovo kad je maslinovo kažem zdravo. Jedina stvar oko koje su se svi složili da je maslinovo ulje zdravo i eto, oko toga nema problema. Zatim, ide sveže povrće. Ovo je sada paprika. A ja mislio da ti kažem, ja ne volim, ali može. Bez obzira što radim emisiju, ja bi se sad najao luka onoliko. Ja ne volim. Vidiš, kao vi za kumin, ja isto. Ja ne volim. Znači, papriku stavljamo zato što ona iseckana može da stoji. Gago, jer Jelena laže i ona ponekad jede luk. Ne, samo pečeni. Paprika ide, nije bitno koje boje, koje god možemo i ljutu da stavimo, ide zato što iseckana može stoji u frižideru nekoliko dana. To ne možemo sa zelenom salatom i ostalim stvarima. I ovdje imam i krastavac koji također može da... Ako staviš već krastavac, šta ćeš i papriku? Ono svežava. Dobro. Ono svežava. A je li težak za varanje? Nije. Kažu neki da jeste. Pa nekome možda... Mislim, pazi, sve su te stvari individualne. Nekome mleko teško, nekome uopšte nije teško. Ali da te pitam, ako kažeš ova salata treba da bude 2-3 dana da odstoji, a staviš krastavac... Ne treba da odstoji, ne, može. A može sa krastavacem da odstoji 2-3 dana? Može ako je Ako je bolje. A ovo, recimo, ne bi stajalo toliko. I sad šta je fora? Ti ćeš tvoju salatu da zatvoriš. I da mučnem. Ne. Ne. Baš zato što namerno sam stavila sve na dno. Dobro. Znači, nije bitno šta stavljamo, već je bitno da imamo mahunarku koja je istovremeno i protein, izbor ugljenih hidrata, odnosno vlakana. Samo da pokažem. Plus imamo skrobne ugljene hidrate. A salata iz tegle se jede tako što se istrese i promeša. Znači, ne jede se u tegle zbog začina. I eto, a sad mi kaži šta će nekom recept za ovo. Ne treba, ali hoću poslije da provam da vidim i da li je ukusno. Jeste. Evo ti možeš odmah to da istresiš. Neću, evo odatle ću da probam. A ovo hoću malo da odstoji da kamera to snimi. Idemo na kratke reklame, vraćamo se ovdje da vam kažemo i kako ovo zvuči usima. Da odimo malo do Splita i da nekako završavamo današnju emisiju. Možemo na kratke reklame, režija?
Čekaj samo da ti... Kako se zove ovo gde ovo ti praviš? Vitki gurman. Vitki gurman, da. A gledaj, njih dvoje kao veće starace izgledaju kroz ovaj akran. Nije, šalim se. Čekaj da zagrizem, samo mada voditelji kaže ne smije da jedu, ali ona mi obećala mogu da budem vitak i mogu da budem gurman. Sreće pa me slušaš. Da, evo. Mogu i ovako. Momci, gde ste, kako ste? U Splitu? Evo nije loše, kao neki mapetor. Da. Čekamo da prokomentarišemo nešto. Čekaj samo da vas pitam nešto. Kao da baš niste srećni što su rani jutarnji časovi, mislim, u Splitu. Za vas rani, očigledno da ste negde bili sinoć ili niste bili nigde? Jesmo, rani su, vidiš da imamo naočare za sunce i da smo se lepo jako proveli, tako da jesu rani jutarnji časovi, ali nam je zadovoljstvo da se uključimo u vaš program. Dobro, da vas pitam... Ne prepoznaješ mesto gde sedimo, na kom smo trgu? Da ti kažem, ja pretpostavljam tamo gde se odvija Splitski festival da si taj trg izabrao, nisi ti ni otkud, a i nemaš 100 godina za džabe. Ne, nego znamo što najviše voliš iz Splita, one splitske hitove od Tereze Kesovije, Radike Šverko, Olivera Dragojevića, Đorđe, dobro imaju Đorđe Balašević, Meri Cetinić, da ne nabrajam sve. E, ajte da vas pitam nešto ovako. Je li održan Splitski festival ove godine? Nije još, tek se očekuje, je li tako? On je bio negde krajem ili početak? Jeste. 62. po redu, nećeš verovati, Splitski festival od 60. godina se dešava. Malo smo sad tu proguglali da se informišemo, jer to je zaista nešto što svi pamtimo iz tog SFRJ Splita, tako da baš je zanimljivo, ali i ovaj trg je sam po sebi lep. Evo, Miša zna da ti sve kaže o tom. A dobro, sad nećemo da držimo čas istorije Splita, ali da, ovo je stvarno jedan od najlepših trgova u Splitu, među ostalih znamenitosti, dakle, prokuratura je jedan trg iz početka 20. veka, izgrađen po ugledu na venecijanske trgove, tako da evo, sedimo, uživamo, pijemo kafu i čekamo vaša pitanja. E, ajte ovo pitanje. Niste bez išta otišli tamo, niste otišli samo na letovanje, u pitanju su modne nagrade. Mišo, ti si ove godine dobio, meni se čini Nenad prošle godine. Kakve su to modne nagrade koje se za radnike odavde dodeljuju u Hrvatskoj? U pitanju je projekat My Global Fashion Awards koji se održava ovde od 2018. godine. Nažalost, zadnje poslednje dve godine zbog pandemije nije održano, tako da ja sam dobio, ali poslednji put, ali to je bilo 2019. Pa to je to. U pitanju su pre svega hrvatske modne nagrade, ali i regionalne. I jedan od važnijih projekata tog tipa u regionu, s obzirom da zaista ja okupljam žiri, ja sam sada inače u žiriju sa kolegama iz Slovenije i Hrvatske, tako da zaista je ovako zadovoljstvo biti među tom modnom ekipom iz celog regiona. Kako je stanje u modnom regionistanu? Pa nama je lepo čim su ovde u Splitu, tako da moramo da se zahvalimo Đani Apostolovski koja nas je pozvala ovde, koja je sve to divno organizovala. I sutra će biti zapravo zvanična dodela nagrade. Večeras projekat počinje revijskim programom Ivice Skoko, hrvatski poznati dizajner, slavi 25 godina postojanja i večeras će biti ovde nedaleko od ovog trga upriličena ta revija. Tako da večeras sve to počinje, a sutra svečana dodela nagrada pa ćemo malo više znati nešto o tim nagradama koje je sve dobio. Dobro, Miša je dobio. Tako da ja kao žiri ne smijem da otkrivam sve te detalje. Da. Ništa, znači treba sve da ostane dobro, do prekosto. Ajte onda drugo da vas pitam. Pre nego što, Mišo, smeš da kažeš za svoju nagradu? Smeš? Pa smem da kažem zvanično, su me obavestili da sam dobio nagradu, pa i moram da kažem da sam veoma počastovan i da mi je drago da, pre svega, da u Splitu dobijem jednu regionalnu nagradu. I zahvaljujem se žiriju, ne znam ko je u žiriju uopšte bio i kako su došli do mene, ali mi je svakako drago. I kao i prošli put sam bio na ovoj dodeli, uživao sam, tako uživamo i sada. I evo i ja, Đani, da se zahvalim odnosno organizatorima ovog eventa, jer mislim da je ovo jako važno. Moda je uvek obično na nekom začelju kada su neki prioriteti u pitanju. I drago mi je da se modne nagrade dodeljuju uopšte i da je ceo region uključen. Mislim da je to jako važno i da
svi mi ovde u regionu možemo da zapravo profitiramo od ovakvih događaja i da eventualno razmišljamo o tome da neko više malo obrati pažnju na modne delatnike i da se moda dovede do nekog malo višeg nivoa. Dok ne dođete ovde, samo da vas pitam, koliko je sada trenutna temperatura u Splitu? Sada je 30 stepeni ovih dana. Moram ti kažem da meštani kažu da je već sada u predsezoni Split krcat i mi vidimo čak 4 puta više ima turista nego uobičajeno, tako da oni čekaju možda jednu od najboljih sezona i svi su ovde spremni. Zaista ima fenomenalnih stvari koje mogu da se vide i u Splitu i okolini i naravno hrvatska ostava koja su zapravo najprimamljivija, čini mi se, u tom političkom smislu. Ali zaista lepo je biti u Splitu. Ja moram da pozovem sve naše gledalce, sve one koji prate ovaj program i zaista kažem, ako nisu odlučili još uvek gde da odu na odmor, mislim da je ovo pravo mesto, ovde su ljudi divni, predusretljivi i zaista se osjećamo, ajde da ne kažem kao kod kuće, ali skoro kao kod kuće. Kratko, pošto nas Manja već čeka, ušla je u svoj studio, mi danas treba da krene sa svojim temama, samo, ali bukvalno, još imamo jedan minut za ovo uključenje. Ima li korone? To je prvo pitanje. Da li se tamo spominje, pošto se u Beogradu ponovo počinje da priča o tome? I drugo je, šta Hrvati kažu o uspehu svoje reprezentacije? Znam, Nenad, da pratiš fudbal. Jesu ponosni na ono što je Hrvatska uradila protiv Francuske? Ajmo. Pa mi nismo sad baš pratili fudbal ovih dana, ali verovatno oni obožavaju ovde fudbal i to je, ali mnogo smo više pričali o Konstrakti, da ti kažem, svi obožavaju Konstraktu, neverovatno. Korone nema, to niko ovde ne spominje, oni su sred turističke sezone, tako da mislim da to njima nije u interesu, a nama je drago i oni očekuju da Konstrakt, ako nas gleda ili sluša, da što pre dođe u Split, jer ima ovde zaista puno fanova. Da. Hvala vam puno, dečaci. Lepo se provedite, uživajte u modnim nagradama, u Splitu, sve u čemu mi ne možemo ovoga trenutka. Ja sam dobio instrukciju da mogu da budem. Možemo da jedemo. Gde gledaoci da pogledaju tvoje ideje o... Gledaj, Manja, spremili ti. Ostavite mi malo. Na Instagram profilu Vitki Gurman i naravno na mom sajtu Vitki Gurman. Vitki Gurman. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu. Jelena, hoćemo da se odjavimo sa strofa, refren, jednom pesmom. Idemo pravo kod Manje, pregazili smo sve termine. Izvali. Hvala. Hvala ti puno.